Ne mogu više da slušam ova njegova kretenska izlaganja, vređanje bivših partnerki, gledanje pisanja tužbi. Vidim da je ponovo u štrajku, štrajkovao i na početku neko koji je ovde postao i tekako dosadan. Ja verujem da postoje gledoci koji glasaju za ovakve ljude, ali ja moram da kažem da su to ljudi koji su sigurno slični njima. Neko ko me izgleda, verujem da je vama ovde svakog gosta tri dana dosta, kod mene to nije tako, ja lopte spuštati ovde neću. Ja ne vidim razloge ni zašto bivše partnerke sa njim spuštaju lopte, ali ako tako vole, neka izvole. Slušala sam pažljivo njegovo izlaganje kako se obratio Goci Tržana novinarima. U smislu, ja više govoriti ništa neću, vidjet ću kako ona bude napolju davala izjave po pitanju mene, pa ćemo pričati jer ja i tekako imam šta da pričam. Na mestu njegovih bivših partnerki, ne da ne bi spuštala loptu, nego bi ovakvog gospodina odavno postavila na mesto koje mu pripada. Što se mene tiče, i tekako ću se zabavljati sa ovim matorim u flonom kada budem izašla odavde. I mislim da ću biti prva žena javno posle koje neće više uvrediti ničije dete javno. U to sam negde potpuno sigurna. Čujem da je ovde pisao tužbe i slao tužbe. Jako je naporan. Svaki njegov boravak u ovom realitiju se svodi na to da od nečega mora da se živi, pa o ljudima krade i oduzema dragoceno vreme. Da se s njim vijaju po sudovima i raspravljaju budalaštine. Čula sam da ćeš da tužiš i momka koji se javno oglasio da si ga oralno zadovoljavao. Mislim da bi trebao da uzmeš Staninog advokata, da ste videla sam da si je podržavao kad je ušla i Alibabu i celu tu priču, pa bi mogao da se sa njima posavetuješ kako ćete najbolje odbraniti od pušenja polnog organa muškog. Tako da, neko ko je iznosio ovde sve što je iznosio do kraja ovog realitija ću biti naporna i pričat ću šta ovaj gospodin pričao. Za Gocu Tržan, jer i tekako sad spušta loptu i treba da spušta loptu sa majkama svoje dece ukoliko one to žele. Ja pričam u svoje ime, ja da sam na njegovom mestu. Ne da ne bih spustila loptu, nego bi odavno bio postavljen tamo gde treba i ne bi smeo ni javno ni privatno da gukne. Ipak ne živimo u banana državi, iako verujem ja bi tebe držala u kavezu i hranila bananama, ništa ti drugo ne bih davala da jedeš, a sa korama banana ću se igrati i takako kad budem izašla odavde. Verujem da si stavio u toj tužbi koja mi je jako bila naporna da je gledam, da me tužiš za tačku gledišta i to što si sa moje tačke gledišta lažni tata. Neko ko se služi lažima da sam ovde izgovorila da će ja nekome zapaliti stan, ja nisam nikakva piromanka, niti me to zanima. Neko ko priča da se družim sa kriminalcima, ponavljam da nemam u svom društvu uopšte ljude koji se bave kriminogenim radnjama. Svi moji prijatelji su vrlo pošteni, imaju firme, plaćaju poreze državi, tako da ovaj Scott Muflonski, kod koga mu prolazi to, ko voli neka izvoli. Retko odvratan čovek, genetski otpadak muškog ljudskog roda. Da mene pitate, ja bi ovako istrebila sa lica zemlje ili bih već držala u pelenama vezane sa ludačkom košuljom i okretala ih samo da ne dobiju dekubituse. Čak bi ti moć govora zabranila, jer smatram da koristiš javno mnjenje, ona koja viče Bože, da se preti maloletnoj deci, ja ti to nisam zaboravila, niti ću ti to zaboraviti, da treba da vodim računa do kada mi traju časovi maloletnom detetu u školi, što si izgovarao. Mimo toga šta si sve izgovarao za svoje bivše žene, uopšte me ne čudi da si mogao tako nešto i meni da kažeš. Ali ja opet kažem, ko voli neka izvoli, ko želi da spušta loptu, neka spušta loptu. Ni ovde, ni napolju sa matorim muflonom neće spuštati loptu. Tako da, što se tiče matorog muflona, agresivno govno koje mi postaje naporno za slušanje. Vidim da mu je lepša polovina uzdiše, ali eto, bit ću naporna do kraja ovog realitija i pokušat ću negde da istaram to moje. I ne zanima me da li ću vama biti dosadna ili ne, pričat ću. A verujem da mogu dosta da pričam dok me jezik ne zaboli, ali to je kod mene teška priča. Drugu osobu koju ću navesti je, ja moram da kažem, isto osoba koja koristi poziciju u spoljnom svetu svoga oca, da mu blati ugled, neko kome otac napolju služi da
u državi pravdu i loše postupke i nelegalne stvari kontroliše, koje komandira u CZ-u, a to je ova Đukela seljačka ovde, koja mi je javno izgovorila stvari koje mi je izgovorila. Juče si mi rekao da mi je tata Ker, ja ne pretim nikome, neko ko koristi svog oca, a znamo da ja te nisam terala, niti sam ja ušla sa informacijom gde ti otac radi, već si se ti napravio pametan da meni pričaš gde ti otac radi, došao si javno da blatiš ugled svog oca. Da, da, kršići zakon na televiziji, pričaš ti kako tebe slušam, žene trebaju da se šišaju na ćelavo, to si rekao meni, pre toga si to izgovorio Đukcu jedan seljački Miljani, neko ko je ovde pominjao materice, silovanja, evo, ljaksofonac jedan običan, ovaj meni je jako žar, mislim da ti je otac donekle ugledan čovek koji je jako ponosan na tebe što si to izgovarao, za mene si jedna obična, ober seljačina, seoska dođina. Ovaj, evo, pokazuje, a molim vas, kamere, zoomirajte, pokazuje zadnjicu ovde i to ovu dlakavu, odvratnu. Ovaj, što se ove Đukele, seoskog dođa ovog tiče, tako sam ga i doživjela prvi dan kad sam ušla, tako da mi ovo njegovo keptanje i lajanje postaje jako naporno, ali ovaj, i za dođave postoji dresura. Mislim da će te tata izdresirati kad budeš izašao na pravi način. Postaje mi naporno da gledam kako devojčica od 24 godine manipuliše sa ovakvim dođom, ali ti si seoska Đukela pa Đukela. Juče kada si mi rekao da mogu da stavim usta tvoj odvratni polni organ, izgovorila sam ti da možeš da ga staviš onome ko te naučio da pričaš ili onoj. S obzirom da ovde imaš prijatelja koji svoje dete nije naučio drugo da priča, nisam ti mislila ni majku ni na oca, tako da razmišljaj o čemu sam mislila. Ako god mi se bude obratio na taj način, od mene će dobiti slično. Ovaj, neko ko preti svojim ocem, neko ko izmišlja ovde laži, neko ko preti ženama da će završiti kod njegovog oca zbog laži koje on iznosi ovde, smatram da je jako grozno to što radi i što ovaj, negde mu se otac bori za pravdu, a ova Đukela seoska krši zakon na televiziji i preti ženama, svi znamo da je to krivično delo. Treću osobu koju ću navesti, ima ih dosta koji su meni naporni. Muljavog neću sada da stavljam, muljavi vidim da se utiša u ćutao, žutokljunac me ne dira, kad me bude dirao ovaj, pričat ću sa njim. Ja se inače jako plašim žutokljunaca i ovih seoskih Đukela što samo laju, mogu da slome tri kreona, da bace dve bunde, eventualno da zavrnu neku ruku. Ovde su najjači jer im obezbeđenje uskoči u roku od 2 sekunde jer smo svi zaštićeni kao beli medvedi, pa im je jezik brži od pameti. Tako je žutokljunac, tako je, što je bi me udario. Ja se inače plašim takvi kao što si ti. Ja se inače ja plašim takvi kao što si ti. Znaš kako se plašim? Molim! Znaš kako se žutokljunac ja plašim takvih seljaka kao što si ti? Ja te čekam kad izađemo na rampi da mi uradiš to što si ovdje rekao da bi mi uradio. Žutokljunac. Žutokljunac i seoski dođ. Žutokljunac koji ovdje pričao naporno govedo da se mu sanki vezuju za drvo, tako Anđelo? I siluju, tebi izgovori ovaj žutokljunac. Ja ne znam, ljudi kurani. Pa samo ovde mafija. Ja te čekam na rampi da mi kažeš sve to. Ja, ovo je što prete. I ovog dođa seljačko, da mi se izlaje još malo. Izgleda da će na rampi. Tako da, treću osobu žutokljunca neću navesti. Ovaj seoski dođ, ovaj žutokljunac odvratni. Samo znajući su grupnim napadima bili. Ovaj priča o matericama i izvrtanjima materice. Nisi nam interesna sfera, alo. Za materice, da će ti izvrtati materice ovde. Anđele, su pričali da ćete vezivati za drvo i sve ovo. Čuštite, ljudi, smanjite alkohol. Da, ja verujem da to ovo dođa. Tata sigurno nije naučio da se matica tako. Uz dužno poštovanje čoveka, sin mu krši zakone na televiziji.
Odi! Jebo me, odi! Verujem da će tata lepo da znao da budeš izašao odavde. Odi! Jer neko ko je komandir u CZ-u tebi ne sve da dozvoli ovakve stvari. Dođi! To što si navikao svoju devojku 24 godine da bacaš po podu i razlačiš tamo dok ista ta klinka manipuliša sa tobom kako joj se hoće, to možeš sa njom. Sa mnom ne možeš ni ti, ni ovi što su pljunati. Ni svi vi, seoske džukele koje su navikle na tako nešto. Priče više neće, veruj mi. Joj, evo ja sam se uplašila. Znači da me baciš u jezero, slomit ćeš mi tri kreona. Bože, sad čuješ. Treća naporna osoba je naravno ovaj tuta sa ovom frizurom, isto matori muflon koji je dozvodio više Bogu i narodu, koga je naporno gledati u ovom lažnom odnosu u kom jeste, koji sve vreme gleda gde je Miljana koji je prošao juče pored hotela. Sedeli smo Marku, ja i Miljana, naravno da će reći da se ovaj osmeknuo, Marku isplezio, to je uradio Miljani. Neko ko je ušao lažno u odnos sa Teodorom, Teodora verujem da to zna. Neko ko je najveći manipulator u ovoj zadruzi, neko koga je naporno više slušati o svim lažima koje iznosio, neko koga je naporno slušati. Da, ne, bro, boli me kura, da kad sam rekao? Novi brend, tuto ne treba ti ovaj, ma možda kažeš šta god hoće, kartija i sekundarne sirovine, napravi brend čačkalica, dobro ćeš da prođeš. Ja još nisam čula da sad može da se zaglavi čačkalicom i da se struja štedi. Neko ko Deodora je sa mnom pričala u kušioni više na i rekla je da zna da debeli igra sa njom reality i da je ovaj, sve ovo jedna velika manipulacija i pora, tako da ja ne vidim razlog zašto Teodora ne uđe u ljubavu za Gačicu ili ti neki odnos, jer i tekako vidim emocije između Gačića i Teodore. Pre naporno mi je debelog da gledam u svim njegovim lažima u kojima se ugušio. Evo, si videla žena kad se vratio i se intervjuo kad je rekao dođi kod vrata, kad mi je pokazao rukom. Ja sam videla, ali ja sad ne mogu da tvrdim jer je Marko bio tu. Marko je bio iza posteljine, Marka nije video. Jedino ko je zvao tebe ili mene. Ne znam kome, ne, Marko je bio tu. Da, bio je kod posteljine, bio je kod vrata, Marka nije mogla da vidi. Da, meni je vrlo jasno što ovaj naporni tuta debeli radi. Gačice sreli pored, niti se ono krenuo, niti ja, niti je bilo ko sa mene i da slušam i da gledam, naporno mi je da ga gledam u ovog fake odnosu, naporno mi je da gledam dok se ovom devojčicom manipuliše, to je, našli su se manipulišu jedan sa drugim u ovom lažnom odnosu. Naporno mi je bilo da gledam i one suze dok je plakao kad imao izlaganje ovde za tobom. Tako da, Teodora, ja mislim da je negde svesna svega toga, da se sada pravi luda, predstavlja ovaj odnos kao nešto što je pravo. Velika laž, velika manipulacija sa njegove strane, ali meni ništa novo. Ja sam negde to sve i očekivala da će biti tako. Kada sam ušla ovde, pričali su da nisam normalna i da sam luda, što sam to shvatila na način na koji sam shvatila. Tako da, tuta je neko koji je, verujem da će galopirajućim korakom trčati i u sledeću sezonu, kao i ovaj Dodge ovde, ne bili se zaštitili iz spoljnog sveta, su ovde iznosili takve laži. Ja da se plašim. Da, da, Dođino, tebe će tata da vrati u vinku. Tebe će tata da vrati u vinku. Kerino, da vidiš. Kerino, tebe će tata. Pretiš me. Keru. Kerino. Ajde, završi. Kerino. Kerino. Dobro, sad će završi pa će. Ma mogu da budem napuna koliko hoću. Zati je budalo, preti meni. Kerino, to s kim si navikao, bacanje. To što vam devojke Kerino praštaju da ih bacate po podu, on žutopljuncu Anđela, da uvrće ruke i tako dalje. Ovom uflonu što žene praštaju da ih blati na televiziji, a nemaju razloga za tim, jer ovoj muflončini se pošelje 50 evra mu uzmete iz džepa, on je već u problemu, uši mu pocrvenele, skače mu pritisak. Ja pričam o bivšim ženama, pričam i za Gocu Tržan, posle onoga svega što je iznao. Ja verujem da žena živi jedan normalan život i da je ne zanima ovo mupljunsko govno ovde, ali definitivno mu se treba stati na put, kao i onom smradu od Alibabe napolju, tako da ja verujem da sam ja ovakve degenerike nakupila učešćem u ovoj sezoni i ja očekujem i naslove od onog majmuna debelog napolju, od ovog muflona, od ovog žutokljunca, od ove dođine.
Tako da, slično se sličnom raduje. Meni je većina kuće naporna. Hvala, Žaki. Čast izuzetima, nisam završila. Čast izuzetcima, top 3 osobe sam navela. Hvala, dragi gledalci. Hvala, Crna Mamba, Borivo Terzić, voli. E, ovako, prva osoba je makaki majmun s Tajlanda. U stvari, da se obratim zoo vrtu, tu nam je majmun. Evo ga, svojim ustama, vrati sami u... Vrati sami u usta ta žvaljava. Bravo, dođi. Najnapornija osoba, makaki majmun s Tajlanda. U stvari, beogradskom zoo vrtu kažemo da je na sigurnom mestu do jula. Do jula je makaki majmun tu. Evo, skraćena nakaza, sisata, napumpana s ovim patikom. Koliko ti stave kad imaš kraću nogu? Kad skraći, kraća noga pa je stave ovo dole. Što si ustala, makaki? Šta je? Evo, vidi, sami, Miran, sami. Makaki, vidiš šta sam ti poneo. Ovo ti koristiš, dobro, polako. Makaki, majmun sa Tajlanda, prva osoba. Čovjek koji priča nedozvoljenim supstancama. Ja ne pričam. Ja, ovo si su pare. Čovjek koji je pretio u sobi kako će završiti kod njegovog tate. Ovo su pare. Čovjek koji koristi ugla čoveka koji je komandir u CZ-u. Ja ne pretim. Čovjek koji priča ženima da će šišati na ćelavo. A da, pa da, majmuni jedu banane. Tebe kerino kostama treba hraniti. Tebe kerino kostama. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? A ove matere mu končine, njih treba banana. Ajde, završi. Jel završio makaki majmun s Tajlanda? A, tu je zoo vrt, ne brinite, tu držimo majmuna na sigurno. Aj, ljaksofonac, otpevaj. Šta ti? Šta, kave si niko drmo? Šta ti je, Mirna? Ajde, ljaksofonac. Makaki, Miran. Makaki, daću ti bananu i da je oguliš i da pojedeš. Polako. Jesi znao da je krivično djelo šišati žene na tijelo? Šta ti je? Šta se uzbudila? Što si se uzbudila? Jesi znao? Ajde, dok završi, Žana pa će. Jesi znao? Jesi meni došao da pričaš gde ti tata radi ljaksofonac? Šta ti je, bre budalo? Šta ti je? Šta ti je ljaksofonac? Šta ti je, Miran Manki? Pozdrav za Terzinog tatu. Gledaj ti usta kao od babuna šupak. Šta je ljaksofonac? Gledaj isto, gledaj. Šta je, Kjerino? Ajde, pričaj. Šta je, Kjeru? Ajde, pričaj. Šta je, Kjeru? A dok ne završiš, Jani? Pričaj ti, slobodno. Šta ti jasmet? Makaki. Šta ti jasmet? Radmila Žana Makaki, zvana Šmrk. Druga osoba je Sneža Kušadasi. Ne daj ti Bože, daleko bilo. Kad sam upoznao ovu osobu, ona. Dosadna, naporna, ovde dođe na garnituru, dobacuje, niko je ništa ne pita. Užas, užas. Vi dolazite kod mene na garnituru. Dobre. Ne ja kod vas, ja sedim sama. Evo ti da ne zaboraviš ovo. Ja sedim sama. Ajde, ljaksofonac. Evo vidiš, evo, čekaj. Ajde, ajde, pozdrav za Terzinog tatu komandirao CZ. Ako je, preti meni, meni preti. Ja pretim. Jesi meni juče pretio da ću završiti kod tvojeg tate. Ti ako smeš, ti meni preti. Ja ne pretim. Preti kom je ovo mi ovo? Ovo nije banana država. E pa ti, rušiš ugled svoj rođu, znaš da se to ne radi. Ti možeš da pretiš, ja mogu. Krši zakon na televiziji. Ja mogu. Možeš? Ja mogu šta hoću. Svaka čast ako možeš. Tako je. Mnogo smo jaki, sada ti kažem. Tata ti je jak. Mnogo, mnogo. I radno mesto mu koristiš. Mnogo, mnogo, mnogo. Bravo, Mario. Bolje ti je da čutiš. Bravo, Mario. Ma kakvi majmune iz Zovrta. BG Zovrta. Da me ne ugrizeš za nogu. Ne bre, ti si iz Jagodine kod onog tamo čovjeka što drži. Evo, ja sam jako uplašila. Ma kakvi, čutim. Šta ti je? Ja čovjek se zna. Ja ti drža neko kavec. Pretiš tatom. Evo, ja, evo, evo. Dok ne završi... Pozdrav za sve državne institucije. Tako je, tako je. Hvala Bogu. Što ste ljubomorni? Kršiš zakon. Što ste ljubomorni? Šišeš žene na ćelavo. Što si ljubomorni? Pominješ silovanje, vezivanje za drvo i materice. To će sve da dokažeš. Bravo. To će sve da dokažeš. Pa imaju snimci. To ćeš da dokažeš za silovanje. Dobro jutro, Kolumbo, da hoću. Normalno, normalno. Doći će oni defekt. Nećeš da mi izgovarao. Meni na jednu uvu uđe, na drugu izađe, ali ti znam da si! Ne, ja smo pitali Dunja da imamo trojku s njom, ali ona neće. Odbila nas je. Ali ima ko hoće, da znam. Ma kaki majmune, ti si na prvom mestu, ova metla iz Turske je na drugom mestu. I treća osoba je... Da, naveo bi Luku Majčicu, ali... Aj, navešću ga. Kad gdje god odemo, rođendan i slave, kad sedne porta... Ti si fralja ovo! Žana! Nisam ja... Šta ti je? Žana! Čekaj, žana se da stači. Šta ti je, ma kakvi? Ma ko o tome priča, Snežo? Šta je to bitno što on ulazi go u krevete? Koga to zanima, bre čovek? To je to, to su tri osobe. Koga to zanima? Ma kakvi majmun Radojka Radmila Žana Đorđević?
ovaj turski, turska ova, ova jahačica, Kamila. I treća osoba je učeš kamer u Srbiji. Dobro večer, poštovani. Reši budalu! Piše s ovim, majke, znači ovo je stvarno ovaj sastanak i generalno sve...